Veliki šef, za 1.500 dinara ovo je vrlo bilo kratko. Šta je sa... Javi se. konekcijom u Crnoj Gori? Kod nas je sve dobro, ne znam kako je kod vas. Pa i ovde u Šimanovicama. Šimanovicama je super. Reci mi, šta još ima novo? Baš mi je drago što te vidim, ne možeš da veruješ koliko sam žela, ono, da ne umrem baš više od mesec dana. Ma nema ništa, sve standardno. Jer sve lagano. Sve super, sve Drago super. mi, drago mi je. Cimala sam se oko toga, gde si, Tako. šta si, gledaš i tako dalje. Zbog čega? Pa ne znam, otko znam, ne znam kako je predstavljeno to u javnosti, pa zbog toga. Ma ej, ti smo lagani, ti to znaš. Dobro, samo da poveravam. Tamo, nerviraju te tamo. A, ništa što ne mogu da rešim, ne brini se. Znači, borba je, ali neprestana. Pa je onako, ali samo je sve super, Znači, oni su nebitni totalno, tako da... Naravno, naravno. Znam ja šta je bitno, ti i ja smo pričali o tome, tako da... Da. Ne brini se ništa, u svakom slučaju stvarno mi je super, svi su me stvarno prihvatili, stvarno, možda i nije tako kao što izgleda te svađe i to, ali posvađamo se mi svi, ali posle svi zajedno jedemo, tako da ništa, to nije tako strašno. Ali, zaista sam se uklopila i sa svima se družim, bukvalno, tako da nema frke. Kaže mi, ko ti najviše nedostaje? Ti. Veruj mi, vidiš da te non stop pozdravljam, ljudi me prozivaju ovde, što te non stop pozdravljam i što... Vidim, ali ne gledam toliko često, nisam bio tu jedno vrijeme, ali gledam. Tako da, jesi vidio iznad kreveta da sam napisala lagano, tako da, da znaš da je sve lagano. Ja i ti smo lagani, uvijek bili i ostali. Tako je srce. Baš mi je drago što sam te čula i baš me nedostaješ, da znaš. Ej, ti meni isto. Dobro si me uhvatila, tamo sam krenuo da izađem sad. I dobro si me uhvatila. Ne bi mogla. Ništa, ne znam koliko ću ostati ovde, tako da... Drži se, ja te maltretiraju novinari. Opučit ću me, počitav dan, dosadni sam, ali imam PR, vlada to završava sad. Pozdravi ga. Pozdravi ga Vlada puno, recimo, već sam rekla da ga pozdraviš, znaš šta to znači. Evo, šalje poruku, onda te pozdravim puno. Pozdravi ga puno, pozdravi Gogija, Ne? pozdravi Ivanu, pozdravi svoje roditelje, sestre, pozdravi Željka, Ivana, pozdravi ih sve, tako da... Hoću, evo, pozdravljajte, evo, upravo mi pišu, pozdravljajte oni svi. Izdrži to, Dobro, znaš šta brzo će to najvažnije? proći. Moja baba je bila pitala prije što sam ušla najvažnije, hoće li te Andrija čekati i šta on misli o ovome, tako da moraš da mu zoveš moju mamu da se čuješ sa njima. Čujem se ja, čuo sam se i s Nedicom i sa svima se čuo. O, lepo, lepo. Sanja sa svaki dan u kontaktu, što propušti na TV-u, Vlado mi javi, pošalje mi Bog Ivana, tako je to. Jo, kako mi je drago što smo se čuli, nemaš pojma. Mnogo mi je lakše sada. Zato Jel? što non stop pričam o tebi i non stop razmišljam šta se dešava, da li je sve okej, da li si prs od strane novinara, da li je, otko znam kako je sve prikazano. Dobro. Novinari, ono što ti misle su ti prijatelji, nisu ti prijatelji, samo da znaš. Od Što si novinara? mi rekla, da, što si mi rekla su ti prijatelji, oni su ti Ivan. sve samo ne prijatelji, tako da imaš to na umu i... Jel to to?